1855. Stojim na Vrnjeguša, baš dim na 15 metara, a ne riten iz mene. Okto ih mi na leđa, ako ne iđe kakvi junak da ga šinem onom knjižurinom i sve gledam dolje put Primorja, ne bih li nešto jamio. I tako prođe vijek, prođe drugi, 2055. Eto me isto na Vrnjeguša, vas namirisan u Armanija odijelo, okto ih mi na flešci, ali ja i dalje gledam dolje put Primorja, ne bih li nešto jamio.